Oho, gde smo to mi? Ej, ovde smo! Kako izaći odavde? Oho, ovde je toliko brava. O ne, zaglavili smo se za uvek. Čekaj, tišina. Jao, mamice, šta je to? Konopci, sad ću povući. Oho, to je kiša od Skittles bombona. To me ne plaši, uvek sam spremna. Šta ona radi? Jao, obožavam Skittles. Jao, ove bombone izgledaju prelepo. Ej, što radiš? Dobro, spremna sam. Nadam se da će dobiti nešto slatko. Molim vas. O ne, fuj, odvratno. Joj, kako lepljivo. O ne, a nešto mi se zaglavilo u kosi. O, to je ključ. Ha, cool, hoćemo se zagrliti? Hajde, otvaraj brže. Sad ću. Super, prva brava je skinuta. Jao, šta je to? Novi izazov? Ti si prva Wednesday? Ne? Pa dobro, sad ću ja probati. O ne, fuj, kako gadno. Dobro, sad ja. Moje piće nije loše. Hej, marš odavde. O da, sviđa mi se. Hej, hoću ja nešto ukusno? Možda nisam dobro probala svoje piće? Probat ću ga ponovo. O ne, fuj, to je nemoguće. U redu, prema pravilima moram popiti sve do kraja. Mogu ja to? O, a evo ključa. Jupi, sad ćemo otvoriti drugu bravu. Jedva čekam. Gotovo. Ups, plašim se. Hej, šta radiš? Skloni se od mene. Dobro, dobro. Hajde, ti počinješ. Pa ne, hajde da se borimo prstima. Ko izgubi, počinje. Idemo. Hajde, hajde. To, jupi. U redu. Šta je unutra? Oho, žele medvedić. Dobro, njega ću lako pojesti. Oho, to izgleda grozno. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. Jao, to je čokoladna kamera. Sad ću je probati. Upsa, slučajno sam pritisla dugme. Oho, pretvorila je gumenog medveda u čokoladu. Wednesday, daj meni malo. Ne može. O, to je predobro. Oduševljena sam. Obožavam čokoladu. O, kakva dobra kamera. Možda tebe da slikam? Šalim se. Otvaram. Uj, pileće noge, odvratno. Ne, neću ih jesti. Dobro, sad ću ih slikati. To već izgleda ukusno. Prijatno nam. O, da, baš mi se sviđa. Sad ću sve to pojesti. Jesi normalna? O, a evo ključa. Uspeli smo. Baci kocku. Hajde, brže da otvorimo bravu. Joj, to boli. Svaka čast, Wednesday. Najbolja si. Bam, nova runda. O, tu je novi sef. Pitam se šta je tamo? Ne brini, sad ću da vidim šta je unutra. Nešto žilavo. I ligavo. Fuj. Pa šta je tamo? Nešto mnogo ukusno je, Nit. Stvarno? O ne, kakva ligava stvar. I zelene. Fuj, kao bal iz nosa. Juj, to je mnogo gadno. O, našla sam nešto. Koji su to brojevi? Aha, sve jasno. To je šifra. Gotovo, otvoreno. Idemo dalje. Jao, ne vidim ništa. Gde sam? Polako, ovamo. Da, tako je bolje. Sada vidim sve. Opet tajna pića. Wednesday, ti si prva. Hajde, probaj svoje piće. Joj, to je baš ružno. Ali morat ću da popijem do kraja.
Jaka sam, mogu ja to. To je to, završila sam. Jao, nije mi dobro. Ups, izvinjavam se, stvarno mi je žao. Možda će drugo piće biti ukusnije. Jeste, to liči na Coca-Colu. Znam šta da radim. Stavit ću 2 mentosa direktno u flašu. Hej, Enid, probudi se. Vreme je da probaš svoje piće. Jao, izvinjavam se. Da, sad ću probati. Nešto mi je u ustima. Zagrtnula sam se. To je ključ. Hej, Wednesday, gde ćeš? A ja? Zašto me nisi sačekala? Baš si bezobrazna. Dobro, otvaram. Gotovo. 3, 2, 1. Sljedeći izazov. Šta je tamo? Ne. Ja neću ići prva. Ne čujem ništa. U redu, mogu i sama. Na dodir je prilično dobro. Wow, to su crvi. Kakav užas! Živi crvi! Fuj, skloni ih što dalje od mene! Kako strašno! Jao, kako smo nežni! Izgleda da sam osjetila karticu. Hej, vidiš šta sam našla? Svaka čast, Wednesday! Jao, fuj! Hajmo brže da otvorimo bravu! Super! Ostala je još samo jedna brava. Oho, to još nismo vidjeli. Zanimljivo. Bu. Tako joj treba. Kuc, ko je tamo? Jao, plašim se. Šta je tamo? Jao, mamice, kako strašno. Dobro, spremna sam. Ali moraš ti otvoriti. Dobro, sad ću. Wow, to su mehurići od sapunice. Kakva lepota. Super. Mrzim mehuriće. Hajde, sad ti otvaraj. Šta je tamo? O ne, šta je to? Odvratno. Ćao. Ćao, Enid. Kakav užas. Joj, dobro, sve u redu. Posljednji ključ. Da, uradili smo to. Super. Hajmo brže da skinemo posljednju bravu. Jedva čekam. Da, uradila sam to. Jupi, slobodni smo. Baci kocku, Wednesday. Svaka nam čast. Mi smo odličan tim. Smislila sam super ideju. Treba mi moja kutija sa alatima za kreativnost. Dakle, uzet ću pača kartona i nacrtati na njemu šolju. Tako je. Zatim je treba iseći. Odlično. Sklanjam višak. A odozgo lepim plastelin. Super. Napravit ću od plastelina više detalja. A želim da dodam šljokice u oko. Da, tako je. Ispalo je predivno. A sad ću nacrtati usta. I obavezno penu odozgo. Ekstra. A sad mi treba najlepša kruna. Eto. Uspelo je. Mislim da je ispalo prelepo. Napravit ću spavaću sobu za svoju balerinu Kapućino. Treba više mekanih jastuka. I okačit ću lepe slike na zidove. I treba još popuniti garderobu lepim haljinama. I rasporedit ću aksesuare. A zatim staviti par kesa sa šopinga. Da, odlično je spalo. Ali nešto nedostaje. Idealna boja roza plastelina. To će mi trebati. Razvaljat ću ga i iseći na trake. Super! Isto ću uraditi sa drugim komadom. A posle ću poređati trake. Ovako. I odseći ću višak. A zatim ću sve iseći na kocke. Eto, gledajte,
Dobila sam lep tepih. Stavit ću ga pored krevetića. O, baš slatko. A tu će stajati stočić sa ogledalom. Tu ću staviti stolicu i rasporedit ću svu šminku balerine Cappuccino. O, sviđa mi se. Brad, a šta si ti smislio? Ja? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Prvo treba pomešati 2 plastelina. Tako je. Zatim ću ga razmazati po kartonu i dodat ću više detalja. Ispao je tun sahur. Gledajte kako je sladak. Ovdje će biti njegov krevet. Nazi ću okačiti slike. Super. A sada treba napraviti drvenu policu. To nije teško. Mogu da je napravim sam od samog početka. Aha. Još par dodira i to je to. A bitno je nigde ne žuriti. Eto, uspeo sam. Sada treba dodati police. Eto. I dodat ću još nogice. Pogledajte. Ostalo je to popuniti časopisima. Jeste vidjeli? To je jako dobro. Tu ću okačiti palice, a ovdje ću staviti loptu. Tu će biti komoda, a na njoj će stajati televizor. Tun sahur, gledaj, napravio sam ti spavaću sobu. Jel ti se sviđa? Naravno da mu se sviđa. Baš si se potrudio. A šta je kod balerine Cappuccino? Wow, i ona je oduševljena. Vanessa, svaka ti čast, ti si super. Uradila si sve šta je tvoja lutka želela. A šta ćete raditi dalje? Meni je drugi sprat potpuno prazan. To treba popraviti. Hajde da počnemo sa ogledalom. Okačit ću ga na prozor i staviti baletsku šipku. Tu će staviti klavir, a ovdje biti mala scena. A još mi treba ovo. Rasporedit ću sve nagrade i stvari za balet. I tvoja lutka će ovdje plesati uz ovu dosadnu muziku? Ne usuđuj se da se smiješ baletu, to je klasika. Dakle, gdje sam stala? Dugme, odlično. Umotaću ga u plastelin. Zatim provlačim žicu i dodajem bisere. Ekstra, tako je, mogu da okrenem. Tu ću okačiti lepo roze perje i to je to. Dobila sam slatku lampu. O, Vanessa, svaka ti čast. A šta radi Brad? O, kako lep sladoled. A Brad je odlučio da može da iskoristi štapić od sladoleda za svoju ideju. Zanimljivo, šta će na kraju spasti? Uskoro ćemo saznati. Opa! Pa to je klupa. Super ideja. Da, odlučio sam da napravim teretanu za mog tun sahura. Uskoro sam završio. Ostalo da stavim male borce u ring. Ali prvo ih treba napraviti. Zalepit ću ove slatke face na poklopce. Da, tako je. Ponovit ću to nekoliko puta. I gotovo. Dodat ću još nekoliko detalja. I nalepit ću što više stikera na zidove. Odlično. Vanessa, hoćemo li da se igramo? Ko prvi? Ona me uvek pobeđuje. Kakva super ideja. To je jako zanimljiva igra. Brad je pobedio, a Vanessa izgubila, nema veze. Hajde bolje da vidimo da li se balerini sviđa njena nova soba za balet. Wow, kako lepo pleše! Kakva gracioznost! Ali Brad malo toga razume. Da, to je sigurno. Lakše mi je. Dakle, treba da uzmem beli plastelin. Napravit ću oblik torte i skloniti sa višak. Zatim ću dodati detalje u obliku roze krema i malo lepih ukrasa. O, da, pogledajte,
Dobila sam pravu tortu. Stavit ću na sto što više slatkiša. A tu će biti tabla sa kapućinom. A na police ću staviti ukusne pite i kolače. Pogledajte, ispao je sladak kafić za balerine. A što je Brad smislio? Odlučio sam da napravim pravu stazu sa preprekama. Vidjet ćeš, to će biti jako moćno. Ovdje će moj Tun Sahur moći da se trenira. Ispalo je baš cool, jel da? Balerino, tako mi je drago što ti se sviđa. Oho, vidi! U goste nam je došao Tun Sahur. Pozdravi svog prijatelja. Wow, a vidim da se vaše lutke odlično slažu. To je super. Možete zajedno da se igrate. A sada, hajde da vidimo kakve ste kućice dobili. Balerina Cappuccino je dobila veoma slatku kuću, sve roze, lepota. A Tun Sahur ima... Ćao svima, pogledajte svoje zadatke. Balerina Cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica je ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. A moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću ka ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. Zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo, polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično vide. Sad ću zalepiti oči
I zube, tako je. Super, samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Tiro krokodilo. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila. Fuj, kako odvratno. Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Bananini. Koneka ambalabu. Sve je jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. Da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. Stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Ispalo je super. Da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, ostalo si samo ti. I evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo. Sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno, mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smešna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde! Bako! Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. Gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde! Nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj.
Kakva magija. Sad ću pokušati. Pa, izgleda da sam uspela. Ali ne baš onako kako sam htjela. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ja, ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumarceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je, belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. Prijatno. Ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukusni, lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno, normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O, da, klasika je najbolja.